Srpska napredna stranka je veoma efikasno prikupila i više nego potrebnih potpisa za parlamentarne izbore 2014. godine. Potpise se skupljaju u cijeloj Srbiji, svaki opštinski odbor je dobio određenu kvotu. Mi smo dobili, istino prema broju ljudi, veoma malu kvotu, 240. Međutim, možete i sami da se uverite i ovi koji su prisutni da je ovde skoro trenutno duplo više prisutno ljudi, da ćemo i da skupiti mnogo više nego što je potrebno na neki način da zadovoljimo sve ljude koji su došli, koji imaju volju da daju svoj potpis po ovom hladnom vremenu. Srpska napredna stranka ima silno glasačko telo i nadamo se dobrom rezultatu. A nije svaki rezultat uvek isti. Računamo da sve ispod 40% nije dobro za Srpsku naprednu stranku. Računamo da će na osnovu naše predsednice Vučića da ćemo preći 42-3 koliko smo zacrtali. Mi smo u prošle godine kad bi izbori 6. maja brojali smo negde oko 2.500 članova. Sada je to duplirano. Imate i dosta uticaja što su ljudi prepoznali i aktivnosti kako opštinskog odbora, tako i aktivnost i naše predsednika Aleksandra Vučića. Određeni rezultati su i pokazali i dali veru i nadu da samo pobedom na izborima možemo da nastavimo tamo gde smo stali, a to je dobrozavamo reforme, da stvorimo bolje uslove kako za sve naše članove, tako i za sve žitelje Lazareca, bez obzira da li su članovi neke partije ili nisu. Jeli, svi živimo ovde, zato smo i jesmo tu, da služimo svima koji žive na teritoriju opštine Lazareca. Što se tiče posete Zorane Mihajlović, naše ministarke ili za nas za opštinski odbor Lazareca, to nije ništa novo, ona je i pre dolazila ovde. Juče su mogli da se i ona lično da uveri i da vidi kako je opštinski odbor funkcioniše sada kad je vreme izbora kampanja, kako radi omladina. Nju je ovde dočekao negde oko 70 omladinaca, aktivista koji su radili. Nadamo se, a i verujem da njeni razgovori koji juče imala u Kolubari, kako je sa direktorom, sa akvarskim sindikatom, da će uraditi plodom, da će ministarstvo obezbediti bolje uslove za radnike, a ujedno i za uslove koji bi bili bolji kako za Kolubaru, radnike koji su angažovani u Kolubari, tako i oni koji su angažovani preko usluga u Kolubari. Što se tiče glasačkog tela, mi građani ovde ne trenutno i ne trudimo se da posmatramo kao glas. I niti smo se trudili u prethodnom periodu, jer više trudimo se da razgovaramo s njima kroz jednu određenu priču, da vidimo kako možemo da ih pomognemo. Iako je danas u opštini koja gde ima prirodno finansiranje, gde teško možemo bilo šta da pomognemo kad nemate para, ali bar sa određenim aktivnostima, akcijama koji sami možemo kao opštinski odbor, kao stranka da izvedemo, sa određenim sredstvima koje skupimo humanitarno ili kroz određene dobrovoljne aktivnosti određenih naših članova, gledamo na neki način da izađemo u susret, da vidimo njihovo raspoloženje, da ih posetimo koliko je bitno, koliko su bitni ovi izbori, kako gradski, tako republički, za Srpsku naprednu stranku, da ih pozovemo, da izađu svi, da napravimo taj rezultat koji se očekuje, a to je apsolutna pobjeda kako u Republici, tako i na gradu.